žena radi danju, radi noću, stigla nama Cipka. Zdravo Cipka, dobro mi došla. Zdravo Siniša, bolje te našla. Ti ovdje, kaže ona, stigla sam ja kod svog čoveka, u svoju pa, kuću normalno. Stigla. Šta ima bre da se ulazi Cipka, čuli ste vjerovatno malo pre u najavi, ali dobro, to je ona. Kao domaća. Kao domaća. Cipka, boga mi, evo vidim, ovih dana ova pesma se zavrtela i to gde si iskopala Elu Bi, kažu, i sad se počelo pevati po kafanama, restoranima, yes. Sluša se ova yes. pesma i to što je interesantno, sluša se tvoja ova izvedba. Sluša se moja izvedba, mlađe generacije nisu imale priliku da čuju pesmu pa su pomislili da je moja u neku ruku, ali ja sam baš napisala da je u pitanju cover i da je u pitanju akustična obrada, tako da rešila sam to da obradim, našla sam je sasvim slučajno, tačnije volim tu grčku verziju pesme, to je grčka zapravo, tako da sam ja to obradila i jako lepo prolazi, ljudi mi čak i poručuju gde god da pevam, traže mi tu pesmu, žene pogotovo. A što je tako čudno, pevaju, ljudi su se, negde im je ostalo u podsvesti ta pesma. Pa jeste, jeste. I šerujem svakodnevno, neko je šeruje, slušaju je i baš mi je drago zbog toga. Baš je lepo prošlo. Da pevaju, da. Na TikToku ima jako puno snimaka i ja to svakodnevno pratim, baš zanimljivo mi da vidim da je to prošlo kod ljudi jednostavno. Da. E sad me zanima, da li je istina da će isto ova pesma da bude u nekom narodnjačkom fazonu? Hoće. Već smo to odradili i trebalo bi za koji dan da izbacimo to na YouTube. Uradili smo u totalno drugačijem aranžmanu. Biće kao narodnjak sa svim instrumentima, harmonika, saksofon, onako jedna prava live živa svirka. Tako da imaćeš priliku da čuješ. I da te ponovo ugostimo. Da, pošto ne izbijamo. Sa jednom pesmom 20 puta, znači u različitim varijantama. To ćemo da slušamo ovako. Onda treća varijanta će biti kao Aleksandra Radović i tako dalje. Zanima me ono što je interesantno, zove žena, dragi gledalci, da Cipka bude iznenađenja njenom mužu. Zamislite vi tu ženu. Pa to je kraljica žena. To je prava žena. Još ova Cipka naša, ona voli, kako se zove, da se tako obuče do grla. Znate ono, da se ništa tu ne vidi. Zato me žena i pozvala. Zato te i pozvala. Što se ništa ne vidi. Kaže, ovo je samo malo oči i zubi vide. Ostalo je sve. Prekrivena je. Šalimo se, naravno, to je bilo sad za vikend, ili tako, iznenađenje u Sloveniji? Tako je, bila sam u Ljubljani, gost na rođendanu, kolega Mirko Plavić i ja smo pevali rođendan. Bilo je jako lepo, onako jedno izabrano društvo. 30. rođendan je bio u pitanju, moja generacija, i lepo smo se proveli. Evo, da iskoristim priliku da pozdravim Jecu i Saleta. Ona je mene kontaktirala da pevam na njegovom rođendanu i baš mi je bilo drago. Je se on više obradovao tebi ili torti? Pa... pevala sam eto dok je torta baš izlazila. Tako da je bilo njega. Full ovo zadovoljstvo. Pa verovatno je gledao samo u tortu. Pa imao je obe. I mene i Jecu. Imao je i voćkicu i torticu. Sve je bilo. Dobro, nisi sela na tortu da te unesu unutra. Pa poznavajući mene, ne bi ništa bilo čudno. Sela bi na tortu. Pa ne bi tek tako, ali neko iznenađenje pa nešto. Kao Barbika kad izlazi iz torte. Da, to bi bilo super. Imamo i one veštačke torte, znaš kad padu. Jest, pa to. Jedini sam ja nasao na tu foru pa skupljao pančat. Cipka, također, evo, snimila si već nekoliko pesama, pripremaš, ja mislim, još dve da si rekla. Jesam, da. E, sada, sve nas je pobrkala ova korona, više ne znamo, ti si taman uskoro snimila kada je korona počela. Tako je. E, sad ta pesma nekako, traži se i ta pesma je nekako našla sama svoj put, čini mi se. Jeste, sama je našla svoj put. Ja baš sam sad u šminkernici pričala sa ljudima, ja sam snimila sve tri totalno različite pesme i ono, svaka ima svoj put do ljudi, svaka je prošla na svoj način i onako u zavisnosti od publike, od osobe do osobe, tako mi poručuju pesme. Neko voli kartu, neko ni izvini ni oprosti, neko uskoro. Bitno je da za svakog ima po nešto. Da. Ali ti si se generalno izdvojila jedina iz te generacije. Pravo, ono, da snimaš, da radiš, da te ima u novinama, da jednostavno da te zovu po emisijama, da radiš na terenu. Jednostavno uložila si naravno mnogo u sve to,
ali koliko si negde bila besna kada si sa drugom pesmom ono htela da daš gas i maksimum i bila zaustavljena? Jeste, pa nisam mogla da verujem da se to meni dešava. Eto, taman sam krenula, sve je lepo počelo, prva pesma, zatim druga i odmah je krenula ta korona, ali nisam bila jedina. To mi je nekako bila uteha, eto, svima je se tako desilo. I ništa, idemo dalje i tu smo gde smo. Ja sam radila i dalje, trudila sam se i naravno svaki rad, trud uvek se isplati. Da, da, da. A te moje dve pesme, što si spomenuo, evo ja još uvek nisam stigla do studija da odem da to otpevam sve danas sutra, pa pomerimo, iskrsne mi neki nastup ili privatna neka proslava i onda to pomeram i nadam se da ću za dve nedelje da otpevam napokon. Ti si neko ko zaista voli da radi te privatne proslave. Mnogi to kao ne volimo, to volimo samo u diskoteki ili se stide da pričaju, a ti si neko ko uživa da radi tu, da ima taj kontakt sa ljudima. Da, ja nisam imala nikad neki veliki problem sa ljudima gde god da sam pevala. Šta više, uvek je bilo lepo i onako razmenjujemo tu neku pozitivnu energiju. Obostrano je zadovoljstvo, tako da mislim da to ljudi osete i zato me i angažu. Cipka, šta je trenutno najveći hit? Šta se najviše traži na terenu sada? Je li nešto oživelo ponovo ili kako se zove? Pa šta znam, mislim... Pa nema sad ništa specijalno od onog prošli put što smo pričali. Da, bio je Niki Milane i ovo jutro je dobro, to su prošli. Ana Bekuta, opet imam razloga da živim to kad krene. Bukvalno to mi je uvod da ulazimo u narodnjake. To je onako pesma gde svi dižu ruke, gde kreće onako neka drugačija energija. Da, da, da. E, ono što je interesantno, a to je početak tvoje karijere, pa tvoj koncert, ja mislim da je bio nastup u Podgorici ili Crnoj Gori je bio i novi mikrofon izgubila. Sećam se tih suza i toga kako si plakala za tim mikrofonom. Pa nisam plakala, bila sam besna. Na čoveka koji je ostavio mikrofon pored auta i otišao. Da, dešava se, svi smo bili umorni i prosto ostao je na ulici gde je već ostao. Nov mikrofon. Kupili smo drugi i to je to. Ne mogu ni da se vraćam, da se sećam toga i ovaj me sadašnji već mi pravi probleme, tako da moram uzeti neki treći da bude treća sreća. Koliko je teško biti inovativan? Ti zaista voliš da si provokativna na sceni. Pa na sceni, samo isključivo na sceni. Generalno, ljudi kad bi te videli privatno, ti si jedna totalno druga osoba koja voli da nosi negde ravnu obuću, patike, neke cipele, jednostavno onako opuštena. Uopšte nisi ono da voliš da budeš kao po emisijama, ali u emisijama kada dođeš to znamo da pršti. Tako je, mora da pršti. Ja kažem 100 puta, ja se ne bavim samo pevanjem, ja se bavim i pevanjem i show biznisom. Imaju pevači koji se bave samo pevanjem i ja to poštujem. Ja ne želim samo pevanjem da se bavim, bavim se i show biznisom. I prosto to negde zahteva... I da izgledaš i da se oblačiš i da privučeš pažnju na neki način. A kad si shvatila te cake u show biznisu? Da li si već prilikom takmičenja, jer si uvek tu bila, ili već kad si ušla malo u štos, što bi rekli kada si snimila prvu pesmu, pa tako dalje? Pa znaš kako, ja sam uvek voljela tako da se oblačim, ali moja garderoba ne može da pokaže moje osobine ili neke vrline i moje mane po tome šta ću ja da obučem. Mislim, ja volim da se oblačim tako kako se oblačim. Sve dok sam iole, mogu slobodno da kažem, zgodna i dok izgledam tako kako izgledam, da sam zadovoljna sobom, uvek ću nositi nešto što ne mogu svi da nose i to će biti tako dokle god bude mogla i ljudi će se navići. E si ti nekada rekla svom stilisti, pretero si, previše si me razgolitio ili to nikada? Ja kažem mu, daj makaze, seci. Da, moj Uroš i ja smo se našli. Onako, on tačno zna moju žicu i šta ja volim i kako volim. Ne treba mu puno materijala? Ne treba, ja sam mala, sitna sam, tako da pokrijemo što treba.
i dovoljno. Bitno je da pokrijete što treba. Tako je. Ostalo polako. Ma da. Da. E sada, koliko vodiš negdje računa oko fizičkog izgleda? Žene moraju da vode kada je estrada, ali ti nekad kukaš, joj, sad sam jela mnogo, sad nisam, sad... Jeste, ja... Da li variraš negdje? Mi žene jako smo, kuburimo sa kilažom, da li smo premršave ili smo predebele, zadržavamo vodu, svašta nešto, tako da ja razumem sve žene što se tiče kilograma i ne treba nikad osuđivati nekoga ko se ugojio, nikad ne znaš kakav problem ima. Ja za sad nemam nikakav problem, hvala Bogu, a i koliko jedem, mislim, dobro me ima uopšte. I ono, jedem jednom na dan, uopšte više i ne treniram i da ti kažem da sam super zadovoljna kako izgledam, obzirom da niti treniram, niti se hranim zdravo. Ali mogu slobodno da kažem neka genetika ovo sad, ove posljednje dve godine, to je to. Ali a morat ću da povedem računa. Ali počeo si da radiš dosta. Ja mislim kada čovjek poče da radi i da putuje i koncert i da se tu topi kilaža. Pa jeste, ima i toga. Ali je tu i nezdrava ishrana. Ne, jedem jednom i to je to. Eto, nekad dva puta. Znači, dovoljno ti je. Kad stignem, bukvalno kad padam već u nesvest, nije mi dobro, e, onda jedem i... Eto, to je recept moj za 51 kilogram. Šta je ono bez čega ne možeš? Ja bez čega ne mogu? Da. Pa, neki predmet ili šta? Ja stvarno ne znam zašto si ti odmah pomislila na predmet. Pa pomislila sam na mobilni telefon prvo. Ozbiljno. Mislila sam u hrani. A u hrani? Ne mogu bez mesa, ti to znaš, zato me pitaš. Da. Ne znam, ja ti si mislila o predmetu. Pa onako u globalu. Dobro, bez predmeta znači kad je predmet u pitanju ne možeš bez mobilnog telefona. Pa koji svi, da. Da. Cipka, moram da vam kažem, i kada je god negdje u restoranu ili kafiću, ona je žena, ima oči ovdje i ovdje. Da, imam dva telefona i uvek sam tu prisutna. Da, da. Vidio sam neki dan, snimala si i nikad nije kasno. Zaista je to lepo kada te pozovu tamo gde se uživo peva, gde je velika scena i u emisiju koja zaista ima veliki rejting. Da li ti to negde... pojavljivanje u takvim emisijama je kada te zove Žika, na primjer Jakšić, znači ono, ja sam na pravom putu, dobro radim, evo, radila si sada petak, subota, nova pesma, pa te zovu takve jake emisije. Da li ti to negdje pokazatelj samoj sebi da kažeš ja sam na dobrom putu ili dobro radim ovaj posao? Kako ne, naravno da mi je zadovoljstvo. Mislim, dva puta sam već bila u emisiji i uvek mi je onako prijatno iznenađenje kad me Žika pozove, jer on i samo izove neke pevače koji su onako popularni što se tiče i Granda. Tako da i on ima onako neki probran krug ljudi i drago mi je da sam u tom krugu zaista. I moram samo da ti ispričam tu anegdoticu sad sa snimanja. Ja sam došla onako obučena u skladu sa emisijom u nekim pantalonama i sakou. Ja veruješ da neki ljudi me nisu ni prepoznali čak. Stvarno? Da. A mislim, možda meni ti nećeš prepoznati. Video sam, rekao, vidi je, kad dolazi u specijal gola, ovdje se obukla. Pa ja uvek ali u skladu ja sa situacijom. Ali ja volim kad ti dođeš i hvala tvom, evo tu je Uroš, hvala, samo je skide što više, nama rejting veći. Tako da, nama rejting veći. Pa da. Da. Reci mi, evo sada, rekla si, nove pesme se snimaju. Sad, da li razmišljaš, da li ćeš te pesme možda ostaviti za kasnije, kada ćeš sada izbaciš opet ovu novu verziju kavera? Pa to su neke live-ovi koji smo ja i par kolega i ja, tačnije, uradili i izbacit ćemo svi zajedno. Mi koji radimo najčešće zajedno, u pitanju su live snimci, kao živa svirka. A moje pesme moram da završim. Bukvalno je krajnje vreme. Želim to da završim, da snimim spotove na leto i onda tamo, tipa moj rođendan, oktobar, novembar, da izbacim. Možda čak i obe budem izbacila ili jednu po jednu, vidjet ćemo o tom. Pa ti još malo, pa eto albuma. Pa da, planiram svakako. Sad kad snimim ove dve, u potrazi sam za novim i... Znaćeš sve, naravno. Pa da, pa ko bi drugi. Da. Ništa, Cipka, hvala ti puno na ovom razgovoru. Evo, dodirnuli smo se i nekih poslovnih stvari i malo i privatnih, ali sve u svemu, ja mislim da ti imaš uho za hit i da ćeš ti opet naći neku novu LUB. Nešto ćeš ti da... Potrudit ću se.
Sad sam baš u potražnji za nekom dobrom pesmom koja je onako nepravedno zaboravljena, koja je dobra. Tako da ću u budućnosti snimiti još nekih kaverčića tipa ovog što sam sada uradila. Vidim da se ljudima sviđa i oni sami su mi pisali u komentarima još neke predloge. Tako da hvala ljudi, ja ću da to onako da stavim na papir i da izaberem šta dalje. Da, samo još jedno pitanje. Evo, neki pevači se ljute što im obrađuju pesmu. Neki kažu hvala tim mladim generacijama što pevaju. Možda bih se i ja ljutila. Evo, Maja Marijana je rekla neka ne pevaju naše pesme. Da, možda bih se i ja ljutila, zato kažem. Ono sad da neko uzme moju pesmu i otpeva kao okej mi je da ti pozoveš i pitaš pevača, izvođača da li mogu, da li se slažete kao što sam ja uradila sa Brankicom i sa Ljubom. Ja sam njih kontaktirala, prvo njih i pitala da li se slažu. S tim što je Ljuba Brankicin muž Elebi, također autor pesme. I u budućnosti šta god budem snimala, pitaću uvek kolegu, koleginicu, nebitno da li se slaže, pa tek onda autora. Volim tako, eto. Mislim da je to ovaj... Da, cipka voli sve da ispoštuje. Ma ja, kod mene mora sve da bude po pesu. Sve. Ti znaš mene. Sve po pesu. Sve. Cipka... Bila danas u studiju, vidite, lepo obučena, zakopčana dole, otkopčana gore. Što ja rekla, slavska suknja, slavska haljina, to je to. Bože mi oprosti. Pa da, tako ja kad se šalim. Ja stvarno volim privatno ovako neke suknje da nosim i to. I ovo jedan put kad mi je pukla haljina baš skoro u emisiji, bila sam prinuđena tu jednu koju sam i ponela da obučem za neku slavu i eto ovaj, odatle to, taj naziv za malo duže slavsko. Dobro, ništa Cipka, hvala ti puno, slušamo još jednu tvoju pesmu i vraćamo se nazad u studiju.